Evo, i u samoj skupštini, čak i kad je u tehničkim stvarima reč, vidi se uticaj Srpske napredne stranke. Naime, satovi u ovoj skupštini idu 5 minuta ranije u odnosu na realno vreme i to bi bilo lepo kad bi to značilo progres, ali to, kao i sve drugo, znači laž, a ne progres. Znači, ovde piše da je 12:03, realno je 2:12. Ali u Srbiji je odavno 5:12 i to mora da se reši jako brzo. Nekoliko tema. Naravno, dnevni red je jako interesantan. Ukidanje viza za nosioce diplomatskih pasoša za Paragvaj. To je jako interesantno da zakažete vanredno zasedanje sa tom temom ako imate neku ambiciju da bežite iz zemlje sa diplomatskim pasošem, pa onda Paragvaj, Kolumbija, to su dobre destinacije za sadašnji sastav vlasti. Cena struje je tema već jako dugo i to se obnavlja i sada i kao, eto, došlo je vreme da se donesu istorijske odluke oko toga da li struja treba da poskupi ili ne. I tu ima isto puno laži. Prvo, da je to pritisak MMF-a. MMF predlaže neke stvari, a ne donosi nikakve odluke. Odluke donosi vlada Srbije. Laž je i da je u Srbiji struja 5 evrocenti, što apsolutno nije tačno. Ja pozivam sve građane Srbije da uzmu svoj račun za struju, da iznos koliko su dužni za taj mesec podele sa brojem kilovata koje su potrošili tog meseca i doći će do toga da je cena struje negde oko 7,5 centi, a ne 5 centi, da vam kažem da je u Bugarskoj recimo 9. Tako da to da je ovde struja bez bilo kako poređenja najjeftinija u celom svetu i da je super povoljna, to nije tačno. 2003. godine, maja meseca, MMF je tražio od vlade Srbije, koju sam ja tada vodio, da poskupi struju. Zašto? Zato što EPS je tada poslao sa gubicima. Ja sam pitao da li je moguće da se to izbegne time što ćemo da smanjimo troškove u samom EPS-u. Rekli su naravno. I za 2 meseca je napravljena rekonstrukcija, reforma u EPS-u, tako da su smanjeni troškovi i struja nije poskupila narednih godinu dana. Danas je problem isti. U EPS-u imamo 20% viška zaposlenih po svim merilima, znači po svim merilima, i imamo pored toga još 20% gubitka struje na mrežama, na prenosu, što ne postoji nigde na svetu. Znači, to nisu gubici više nego jednostavno, tu su gubici normalni između 5 i 7%, ovih 12 ili 15% je zavera države protiv svog naroda, gde narod plaća struju nekome koji uz saglasnost i saznanje države ne plaća struju. I takvih primjera imate puno. Ja pozivam EPS i nadležnog ministra da kaže zašto su kod nas toliki gubici za struju, po kojoj ceni struju plaća recimo Sartid ili Zastava, odnosno Fiat iz Kragujevca, ili neki drugi veliki strani investitori u Srbiji. Privredni razvoj je takođe tema. Jutros je osvanula vest da je Financial Times rekao da smo svetski šampioni u stranim direktnim investicijama, da je to iznos od 5,8 milijardi dolara. To nije tačno. A ja pozivam i tu novinu i sve druge da objasne kako je moguće da oni danas kažu, danas je 4. septembar, da je to 5,8 milijardi dolara, a da je sam mali Siniša 25. marta ove godine rekao, znači to su podaci za 2018. godinu, on je rekao da imamo odlične rezultate za 2018. godinu i da je to 3,5 milijardi. Znači između 5,8 milijardi i 3,5 milijarde malo je dupla razlika, skoro da je dupla razlika. Tako da neki od tih podataka nije tačan, a ja se bojim da su ljudi iz Financial Timesa nešto pogrešili ili da su dobili pogrešne informacije iz naših izvora. Ovde se retko čuje u javnosti, a moguće da se tako to i računa, da su recimo kineske investicije velike, pa se onda tu meri kineski kredit koji je dat našoj državi da bi kineske firme radile autoputeve ili železnicu kod nas. Kredit nije investicija. To je jedna druga ekonomska kategorija. Imali smo, ja sam juče čuo slučajno na Radio Beogradu i moje najveće pohvale tom javnom servisu Radio Beogradu,
To je bilo gostovanje profesora Šoškića sa ekonomskog fakulteta, bivšeg guvernera Narodne banke Srbije. I on je, verovatno zato što niko iz vlasti ne sluša radio, ili su spavali u tom trenutku, ili su jeli sendviče pa nisu mogli da od sebe čuju šta se priča, rekao realne podatke o tome kako je ekonomsko stanje i stanje privrede u našoj državi. On je recimo rekao da je učešće investicija u bruto društvenom proizvodu kod nas ispod 18% i to već dugo tradicionalno. Da je u regionu to 23%, da nema razvoja ako je to ispod 25%, a ako hoćete da budete lider u regionu, ono što kaže Vučić, onda morate da imate učešće investicija u GDP-u ili bruto domaćem proizvodu, da to bude veće od 30%. 18 nikako nije veće od 30, čak ni pod ovom vlašću. Opšte je poznato i u teoriji i u praksi ekonomije i privrede da strane investicije ne razvijaju jednu državu. Domaće investicije su važne da bi se ona razvila. Bilo da su državne, bilo da su privatne. Mi ovdje imamo zadovoljavajući nivo stranih investicija, ali nam fale ove druge. A to nam fali zato što ljudi koji znaju Srbiju dobro, to znači domaći investitori, potencijalni, ne ulažu ništa ovde zato što je ovo država kriminala, organizovanog i korupcije. I beže odavde, a investiraju samo oni kojima neko lično za neki procenat garantuje da će biti zaštićeni. A to su neki stranci ili možda većina stranaka. I još jedna stvar je važna, da oni kad investiraju kod nas dobiju 7, 8 do 15 hiljada evra po jednom radnom mestu, da ne plaćaju doprinose godinama, znači doprinose koje svaka privatna firma ili društvena, državna, domaća mora da plati, a ne plaćaju ni porez na profit. Tako da je to raj na zemlji, ali bez adekvatnih prihoda i zato je naš dug danas 10 milijardi veći nego što je bio pre 5-6 godina. Imamo još jedan primer zašto nam loše ide ekonomija. 20, ajde možda nije bilo, na početku decembra 2003. godine i mene su naterali kao tadašnjeg premijera da otvorim deonicu Batočina-Beška na autoputu Beograd-Novi Sad. Bunio sam se, rekli su dobro je za kampanju, bila je tad neka kampanja, ubedili su me, žao mi je zbog toga, ali sam noć pre toga poslao ljude iz svog obezbeđenja da provere da li je to završeno sve, nemoj da bude neka rupa ili da fali nešto na toj deonici. I pitao sam koliko košta to. I to je koštalo 1.300.000 evra po kilometru dužnom. To je Srem. Pre neki dan je potpisan ugovor za 9,8 km puta od Novog Beograda do Surčina. Cena za to je, sad ću vam reći tačno, je 8 miliona evra po kilometru. Znači on... Ne, Batočina, Batajnica Beška. Pardon, Batajnica, ako je greška, znači Batajnica Beška, 30 i nešto kilometra. Tako da, očigledno da je u sav taj razvoj koji smo imali, cena jednog kilometra pet puta veća nego što je bila bez bilo kakvog razloga. I to će biti sve ispitano kada dođe do toga da se u ovoj državi promeni vlast. Ja ću učestovati u tome bilo kao građanin, bilo kao član nove stranke ili predsednik nove stranke, ali obećavam građanima Srbije da će prva odluka nove demokratske vlasti, vlade, kad bude formirana, prva odluka će biti hapšenje Aleksandra Vučića i svih ljudi koji su učestvovali u njegovoj vlasti. Za krivično delo veleizdaje, za krivično delo organizovanog kriminala, korupcije, vređanja i organizovanja ubistava svojih političkih protivnika i neistomišljenika. Da li će oni biti osuđeni? To će zavisiti od sudova. Ali nova vlast prvog dana mora da ih pohapsi, da ih spreči da iskoriste svoje diplomatske pasoše da pobegnu u Paragvaj ili Kolumbiju, ili Rusiju, ili Mađarsku, i to moraju da znaju i oni i građani Srbije. I kad se odlučuje o izborima, kad se odlučuje o tome da li treba učestvovati negde ili ne, mislim da je jako važno reći šta ćemo da uradimo u prvih mesec dana, ali šta ćemo da uradimo i u prvi minut. Konačno, imamo
još jednu bahatost aktuelne vlasti, i time ću da završim za danas, a to su fudbalski stadioni. Sve u Srbiji rešeno, pardon, nego fali 6 fudbalskih stadiona. Ja nigde nisam video, ni na jednom protestu u politici učestvujem 25 i nešto godina, da je bilo ko u Srbiji tražio negde da se napravi stadion. E sad ćemo dobiti u nekih 6 ili 7 gradova, Leskovac je, juče je bio cirkus u Leskovcu, pa onda ide se prema severu, verovatno. To je potpuno pogrešna politika, ali to je i odraz bahatosti. Fudbalske stadione, ako su oni isplativa stvar, kao što vlast priča, pa dajte neka to prave privatnici pa da zarade na tome. Zašto to mora da pravi država, odnosno građani iz svog poreza? I suprotno treba da se uradi, a to je da se ovi veliki klubovi koji još uvek nešto vrede, njih treba privatizovati. Naravno, na transparentan, zakonit način, a ne da država dan danas i njima daje novac za njihov opstanak. Prema tome, laž do laži od tačnog vremena na satovima u Skupštini do svega onoga što sam vam izneo u ovih 12 minuta. Imate li neko pitanje? Ne, nema veze ni sa čim. Prvo, nema nikakve veze da zakažete vanredno zasedanje sa tom temom. Znači, to je, u ponedeljak imamo novo vanredno zasedanje, u oktobru počinje redovno zasedanje. Šta je to hitno da mora danas da se ukinu vize za diplomate? Ne za građane, ne za ljude koji treba da se školuju, leče, rade, nego za diplomate. Znači, put u Mjanmar, U zadnje dve godine je bila jedna delegacija iz Srbije. To znači niko odavde nije išao tamo. To znači bahatost. To isto znači ajde da uradimo nešto da bismo pokazali da možemo sve. Kao što je i to licitiranje ko ministru treba skinuti glavu, Vučić to sam kaže, ili koga iz koalicije. Znači to je enormni nivo bahatosti koji mora da bude sprečen. Nema nikakve veze sa Kosovom, ima tu puno država koje su priznale Kosovo, pa ih Vučić predstavlja kao naše vekovne prijatelje. Recimo Turska. Ja znam za 5 vekova prijateljstva Turske i Srba. To znamo iz istorije, smo učili svi, ali mislim da to nikako ne može da se predstavi na način o kome se govori. To pitajte njih. Moje pitanje je zašto trošimo novac kad smo to mogli da uradimo u ponedeljak ili da to sačeka oktobar. Nema nikakvog razloga za hitnost. Hitno je da se ovde utvrde neke druge stvari, da se utvrdi ko krade na izgradnje puteva. To je hitno. Da se proveri zašto taj ugovor Surčin-Novi Beograd košta 70 miliona dolara za 7,5 kilometra, za 7,9 kilometra. To je tema, to je hitno. A ne, ili da vidimo gde smo stali sa istragom za helikopter, ili da vidimo gde smo stali za istragu za to ko je ubio Olivera Ivanovića ili za mnoge druge stvari koje su mnogo aktuelne nego ukidanje viza za Paragvaj. Dakle, jako interesantno to što je Stefanović na čelu te radne grupe, on verovatno ima i političko i profesionalno i naučno iskustvo iz te oblasti, pa je verovatno on zato na tom mestu. Jako je dobro da OEBS prati izbore u Srbiji. I nema potrebe da se izmišljaju radne grupe ili slične stvari. Neka Vučić obeća da će za sledeće izbore, koji treba da budu marta ili aprila sledeće godine, da će pozvati OEBS kao kontrolora. I to je sasvim dovoljno. Što se mene tiče, to bi bila garancija da će izbori biti regularni. Pošto OEBS ne kontroliše samo dan glasanja, nego tu kontrolu počinje nekoliko meseci ranije.
i on se bavi i izbornim zakonodavstvom, i medijima, i svim onim što je atmosfera, odnosno bitne činjenice za održavanje izbora u jednoj državi. Znači, ako žele da nas ubede da potpuno je sve čisto, onda neka pozovu OEBS danas. Pa može i da ih vodi kroz Srbiju i Nebojša iz Beograda, što se mene tiče. Ja mislim da bi to bilo visok nivo garancije, a o tome kako će nova stranka da se odnosi prema izborima, to smo već rekli, odluku donosimo u roku od 24 sata od onog trenutka kada oni budu raspisani. Izvolite. Hvala vam. Kako? Danas donosimo odluku u stranci o tome. Imaćemo i konsultacije sa Crtom, recimo, i sa još nekima i donećemo odluku o tome i bit ćete obavešteni. Naravno.